Radio Požega, čiji je osnivač Skupština opštine Požega, 7. februara ove godine slavi svoj 19. rođendan. Inače, ova radio stanica bila je svedok mnogih događanja novije požeške istorije. U međuvremenu, kao i mnoge druge, i ova radio stanica doživela je transformaciju. Međutim, svoj profesionalni pristup u radu, kao i programski okvir, Radio Požega nije menjao ni do danas. Više informacija ili da kažemo više pojedinosti o radu Radio Požege saznaćemo iz razgovora sa našim sagovornikom, a to je Saša Petrović, vršilac dužnosti direktora javno-informativnog preduzeća Radio Požega. Evo, ja proglašavam Radio Požega otvorenim. Poštovani slušaoci Radio Požege, dobar dan. Imam izuzetno zadovoljstvo i čast da u studiju Radio Požege, novo otvorenom studiju koji radi na frekvenciji FM 94,7 MHz, pozdravim naše uvažene goste, magistra Slobodana Dragutinovića, predsjednika Skupštine opštine Požega i predsjednika programskog saveta Radio Televizije Požega, gospodina Nadomira Mačića. Dobar dan, dobrodošli u studiju Radio Požege. Dobar dan, hvala. Dobar dan i dobro vas našli, vas i naše slušalce. Gospodine Petroviću, kao što sam rekla, Radio Požega jedna, možemo slobodno reći da neki način i neobična radio stanica na ovim prostorima, postoji jako dugo i dosta toga je prošla, da kažemo, sa svojim sugrađanima. Kako bi izgledao u nekim kratkim crtama neki kraći istorijat Radio Požege ili, da kažemo, lična karta ove radio stanice? Pa dobro ste rekli, evo sad će 19 godina kako radimo, onako u kontinuitetu, prvi put taj signal našeg radija onako zvanično otišao u etar 7. februara 1996. godine. Tada da kažemo od jedne male lokalne radio stanice, da smo se svi pomalo već i učili nekom poslu, mnogi doživljavaju posao vaš i naš, mislim na TV i na radio, kao prilično zanatski posao, onako za koji je potrebno vreme i sazrevanje. Dakle, mi smo tog momenta prošli jedan vrlo zanimljiv put, kažemo, od jedne male lokalne stanice do jednog momenta stanice koja je bila onako prilično značajna, pogotovo u nekim, da kažem, promenama 2000. godine, samim učešćem, znači, jedna smo stanica koja je bila od osnivača Asocijacije nezavisnih elektronskih medija, koja se uvek borila i izborila za slobodu javno iskazane reči, ali javno iskazane reči ne radi same funkcije javno iskazane reči, nego onoga što je tačno. Dakle, i tu koncepciju smo zadržali kad je informativni program u pitanju i dan danas. Dakle, sve naše informacije koje idu u etar ili su potkovane fonoprilogom, dakle, samih aktera tih događaja ili lica koja su na mestima i na pozicijama od kojih relevantno možemo dobiti informacije, ili su naravno agencijske vesti, da li u pitanju Tanjug ili Beta ili sajtovi nekih radiostanica, kad su u pitanju naravno informacije koje dolaze iz sveta. To ono što je nas je karakterisalo uz naravno vrlo prepoznatljiv, da kažem, nekome se sviđa, nekome ne, ali uvijek smo imali sigurno prepoznatljiv taj muzički program uz dosta emisija i za mlade i, kažem, tu su možda malo ljudi koji gravitiraju više ka narodnoj muzici ili nekom tom melosu starinskom, ali i ovom novom, možda hendikepirani, ali uvijek smo se rukovodili time da je nekako tih radio i TV stanica, čini mi se, bilo uvijek više, tako da nismo osjećali da je bilo ko ugrožen po pitanju tog muzičkog programa. Naprotiv, smatrali smo da je toga uvek potrebno i da ga nije dovoljno. U tom periodu su, znači, krajem 90. godina skoro svi zaposleni, tada je bilo i mnogo više zaposlenih, odnosno na sada, vreme je učinilo naravno svoje, neki su otišli sa ove stanice, neki su opet novi došli, a mnogi su prošli, da kažem, onako vrlo respektabilne seminare od BBC-a, Deutsche Welle-a i mnogih drugih bitnih stanica, što je prilično uticalo u tom momentu na neko, da kažem, novinarsko sazrevanje tada mladih ljudi. Mi smo tad bili svi
mlađi skoro 20 godina i naravno puni entuzijazma i volje i želje da naučimo neke nove stvari, kako se to radi u svetu. Srbija tih godina bila u poprilično, znate, i sami izolaciji, sankcijama i ne znam čime. Tada niste imali ni pristup internetu, ni nekim stvarima koje se sada smatraju potpuno onako najobičnijim. Tako da je dosta i to pomoglo. A onda u nekim tim svim previranjima koji su sada se krajem 90. godina, te lokalne radiostanice, čini mi se da nisu, ne ono da je neko tražio orden od posle 5. oktobra za neki svoj rat, taman posla, i to niko nikad nije ni tražio. Ovde su ljudi kao i kod vas na televiziji uvek radili za zaista ono, uzet ću evo da kažem neku blagu reč, za vrlo, vrlo skromne novce, ali nekako čini mi se da je nakon toga kao neki balon, mehur od sapunice, sve to raspuklo. Trajalo je to još možda neki godinu, dve dana, i onda su baš onako prestala ta neka i edukativna i bilo kakva druga vrsta pomoći medijima i tehnička. Ja to naravno nikada neću zaboraviti, Asocijacija nezavisnih elektronskih medija je pomogla i tehnički i ovaj naš medij, Radio Požegu, ali kažem, onda je nekako sve to, čini mi se, naglo stalo posle 2000. godine, i onda su onako stanice se vratile pod patronat opština u onom najbukvalnijem smislu, što ne mislim da je loše, čak naprotiv, mislim da je i dobro da svaki lokalni medij i treba upravo da funkcioniše za ono za što je namenjen. Ako Radio Požega, ako je osnivač Skupštine opštine Požega, ako sredstva za plate dobijamo iz te opštine, ako odbornici za to glasaju, onda je potpuno normalno i logično da je naša prvenstvena obaveza da informišemo građane opštine Požega, ne građane opštine, ne znam, Čačak ili, naravno, to je ta prva stepenica uz praćenje svih događanja aktuelnih u zemlji i svetu. To bi otprilike bio neki presek do iza 2000. godine. Onda se ušlo neki, da kažem, od 2003. do 2006-2007. godine u neki miran period. Da kažem, ništa se nije značajno događalo ni po pitanju da nekih promjena u strukturi vlasništva, niti nekih zahteva prema radiju. Dakle, radilo se onako standardno, prilično profesionalno, dobro, sa istim ljudima koji su i zatečeni tu. A onda je 2007. došlo do konkursa za dodelu frekvencija za medije u Srbiji. Dakle, pokušao da se uspostavi neki medijski red, iako ja siguran sam i tvrdim da dan danas tog reda nema u državi medijskog. I dalje postoji masa radiostanica koje ne ispunjavaju apsolutno nikakve kriterijume, ni etičke, ni da ne kažem, ni kad su u pitanju prostorije, ni oprema, ali dobro, ja nisam neko ko je zadužen da o tome brine, postoji i radiodifuzna agencija i RATEL koji se bave time. Kažem, od tog perioda se onda ušlo u razdvajanje kulturnog centra, tada su i radio i televizija i kulturni centar bili jedna firma, gde smo se podelili upravo iz tog razloga, to je bio jedini razlog da se podelimo u tri firme, dakle u jednu ustanovu kulturni centar i dva javna preduzeća, javno preduzeće Televizija Požega i javno informativno preduzeće Radio Požega, da bismo dobili naravno te frekvencije. Mi smo tu frekvenciju dobili 28. avgusta 2008. godine i važi nam do 28. augusta 2016. godine. Naravno, ona će se ponovo produžavati. E, onda smo ušli druge polovine 2007. u proces privatizacije. To je bio, da kažem, prvi proces privatizacije, gde su se vršile neke procene strane Agencije za privatizaciju. Mi smo imali tu sreću da nismo tada prodati na aukciji. Mislim da je prvenstveno bio razlog zato što nismo imali u vlasništvu svoje prostorije i to nas je na neki način u tom momentu spasilo, jer je 90%, preko 90% medija koji su tada prodati nakon dve godine više nisu ni radili, ni postojali. Ja očekujem da će se to desiti i ovaj put, i ne da očekujem, nego sam siguran u to. Ali dobro, sad čitavu tu priču koju smo onako prolazili 2007. i 2008. evo, ponavlja se 2014. na 2015.
Ja ne bih da ulazim, kažu da je to usaglašavanje sa zakonima Evropske unije, da je to tako kako treba. Ja imam i neke druge informacije, ali ja sam, kažem, nebitan tu. Što se tiče lokalne samouprave, ja znam stav lokalne samouprave i predsjednika opštine i zamjenika predsjednika opštine i ljudi koji se bave tim poslom, da su oni za medije, da su i mediji potrebni i razgovarao sam sa odbornicima, dakle ne samo pozicije, nego i opozicije, koji se apsolutno slažu da svako mjesto, pogotovo Požega, ima preko 30.000 stanovnika opština i da izuzetno izraženo postoji potreba za medijima. Na kraju krajeva, po ustavu, u zakonu i nekim podzakonskim aktima, to je i obaveza lokalne samouprave. E sad, ako dođe do gašenja, ne znam, radija ili televizije, ja ne znam na koji će način lokalne samouprave uspevati da sprovode tu svoju, po znacima navoda, zakonsku obavezu o informisanju građana. Dakle, to važi za opštine, važi za gradove u Srbiji. To ćemo možda malo kasnije pričati, ali to je nešto od 96. onako, nije baš najkraće, ali to je otprilike tih 19 godina. Radio Požega radi na prepoznatljivoj frekvenciji 94,7 FM stereo. Možete li da nam kažete ovom prilikom kolika je zapravo pokrivenost, da kažem, tim signalom Radio Požege, koje je to područje, koja je teritorija i neke druge detalje vezane za samu radio stanicu u smislu koliko imate zaposlenih, prostor u kome radite, uslovi? Mi smo nekada radili do iza čuvenog bombardovanja Srbije, radili smo u prostorijama onako zaista prilično neuslovnim, vi znate, radili smo zajedno i tada u okviru kulturnog centra, bukvalno smo radili gore gde se prikazuju, da pojasnim ljudima najjednostavnije, tamo gde se prikazuju filmovi, gde su one mašine predratne. Projektori. Projektori, da. I onda smo imali tu sreću da se nakon toga i uz zalaganje ljudi koji su tada bili, Branko Nikolić i ljudi koji je bio tada glavni odgovorni urednik radija, mislim da je on tada najveći teret potegao da se preselimo ovde u biznis centar. I od tada je, mislim, stvarno su se stvorili uslovi za onako prilično komotni rad. Nas je bilo i dosta, bilo nas je duplo više nego sada, što nas je, da ne govorim i saradnika koliko je bilo. Jednostavno, bila su bolja vremena i više ljudi je radilo, više emisija bilo, sve to naravno skopčano i sa novcem i tako dalje. I od tog momenta stalno je, da kažem, na neki način nešto ulagano i onda smo imali pre dve godine jedno onako ozbiljnije ulaganje, ne u finansijskom smislu, nego ozbiljnije ulaganje u pravi studio u kome sedio moj potpuno nov, znači urađen je po svim standardima i propisima i zaštite i zvučne izolacije i nekih kriterijuma kad je u pitanju oprema, režiju smo uradili novu, ima tu još nekih stvari koje treba da se urade, ali mislim da je sada za 6 ljudi koliko radi u ovom momentu, koliko je stalno zaposleno na radi Požega, mislim da su prilično dobri uslovi za rad, kako tehnički, tako i uopšte kad su u pitanju prostorije. Niste nam samo rekli za signal, znači otprilike dokle možemo čuti, kada krenemo zanimljiv. Iz Požege, znači dokle nas prati vaš signal imate program preko interneta. To je nekad bila zanimljiva priča, pa 94.7 radi drugi program Kragujevca, radi Bajina Bašta, radi Požega, onda tim frekventnim planom, naravno, da se ne bismo mi sudarali, upadali jedni drugima na frekvencije, zato je na kraju krajeva uspostavljen taj neki medijski red na toj medijskoj mapi Srbije. Mi pokrivamo i neke džepove, teritorije opštine Požega ne pokrivamo, pokrivamo je sa nekih možda 85%, čujemo se jedan deo u Lučanima, čujemo se, ja bar u svom automobilu čujem Radio Požegu do Užica, znači radimo na 300 vati, onoliko koliko je propisano, nama su više puta iz agencije radili merenja, znači nijednom nismo kažnjeni, nijednom nismo opomenuti, predajnik smo spustili onako kako je propisano, pošto radio stanice uglavnom rade sa predajnicima iz grada, lokalne radio stanice, znači da je bilo što rađeno van nekih propisa, sigurno bi i tekako brzo RATEL reagovao sa nekom kaznom ili bar opomenom. Znači pokrivenost je tamo prema Lučanima, Arilju, čujemo se u Arilju, čujemo se i u Užicu. Sad kod tih FM talasa, što kažu, uvek postoje ti džepovi gde se neko čuje ili ne čuje,
pa se može u jednom selu čuti savršeno, a preko sljedećeg brda zbog odbijanja tih FM talasa koji idu pravolinijski se ne možete čuti ako su ljudi malo dole. Ali kažem, zanimljiva je priča, što smo o tome pričali mnogo, pa ne znam, mi se ne čujemo u Kosjeriću, a onda vas recimo svaki dan sluša, ne znam, recimo moj prijatelj koji živi u Kanadi, on redovno sluša Radio Požegu u Vancouveru. Kažem, internet je čudo i on je zaista tu pomerio strahovito granice, i kad su u pitanju i radio i televizija, pogotovo radio, sad više, ja vjerujem da sve je manje aparata u kući, sve više ljudi, čak sam bio u mnogim firmama u Požegi gdje ljudi bukvalno na poslu slušaju preko interneta radio, tako da ja ne mogu da kažem, to je zaista jedna velika tekovina modernog društva. Imali smo tako pozive, imali smo pozive i pretprošle nove godine od prijatelja koji su u Sibiru čekali, mislim, bili su tamo ljudi, radili su neke poslove, nebitno koje, građevinske, i onda su zvali za novu godinu iz Sibira i slušaju Radio Požegu, ali ne znam, recimo, u Kosjeriću baš ne može da nas nađe na frekvenciji. Zato kažem, čini mi se da vremenom i sve ove frekvencije koje idu zemaljske postaju malo i bezpredmetne u tom smislu, znači internetom ste dostupni na celoj zemaljskoj kugli. Kakva je vaša saradnja sa lokalnom samoupravom, koja je inače vaš osnivač? Recimo, možemo da govorimo o nekih presek stanja, konkretno iz 2014. godine, jer ona nam je negde najbliža, ne moramo se, znači, toliko vraćati u nazad, eto, ovo skorije vreme. Ja i lično i ljudi koji su zaposleni na radiju, sve najlepše mogu da kažem, o tome je zaista odlična saradnja. Nikakvih problema u funkcionisanju nema. I ako postoji neki problem ili zahtev ili bilo što, onda se sasvim normalno pristojno se ne obrazloži se to zašto je to bilo, da se obrazloži predsednik opštine, bilo da se obrazloži skupštini. Tako da, ono što mi smo zaista ovde uvek imali podršku lokalne samouprave, imamo i dan danas, i ja verujem i znam da je to iskrena podrška, da to nije onako neka deklarativna ili politička ili ne znam prijateljska podrška, nego zaista iskrena podrška, da ono što mi radimo, da ljudi smatraju da je to dobro, da je kvalitetno, mnogi ljudi imaju ovde decu, mnoga su deca porasla uz Radio Požegu i naša, i mislim da svakako ima prostora da se radi još mnogo bolje, i ima prostora, meni je žao što ima prostora da radi više ljudi, 6 ljudi je jako malo. Mislim, stvarno, to svi ljudi koji su ikada radili na medijima ili vas, ne znam koliko ima, 10, 11, 12, 13, to je smiješan broj ljudi, zaista, da bi za ovoliko koliko vi funkcionišete i koliko mi, ajde sad o nama govorimo ovde, ali ja znam da jednostavno niti ima mogućnosti, niti ima sredstava da se iznađe da mogu neki ljudi. Mi smo pravili, evo to mogu sad da kažem, juče smo imali jedan sastanak u GASI, odnosno u Forci, Kancelarija za mlade Forca, i Radio Požega je bila inicijator, i naravno oni kao podrška i Kancelarija za mlade. Evo, treći put pokušavamo da oživimo tu omladinsku redakciju i mislim da će ovaj put to biti. Uvek to krene dobro i krenu te emisije, međutim, uvek imamo konstantno, znači potpuno isti problem, ja sam juče insistirao na tom sastanku, na tome, dođu nam obično deca koja su 4. godina srednje škole. Ta deca rade par mjeseci i onda spremaju se za prijemne ispite, polako nam odlaze u Beograd, a fale nam oni da ostanu iz 3., 2. ili 1. godine. Znači smo imali čak jednu djevojčicu koja je došla prvi put, da je došla djevojka iz 1. godine srednje škole. To je ono upravo, naravno, što mi tražimo. E sad, da li će privatizacije biti, da li neće, mi moramo da radimo kao da je neće biti ili da će biti, potpuno svejedno. Mi planiramo već za početak marta da krenemo u nekom subotnjem terminu, jednu kolažnu emisiju koja će trebati, još uvek sa dvomima, ali će trebati minimum 2, maksimum 4 sata, bit će kolažnog tipa, gde će bukvalno taj omladinski radio funkcionisati, što je i meni lično cilj, i ljudima na radio, i ljudima uopšte, da vremenom oni bukvalno funkcionišu sami. Sami pripremaju program, naravno, zna se u kom okviru, šta se sme, šta se ne sme, ali to su deca koja su dovoljno i pametna, i fina, i kulturna, da znaju dokle se ide, čak i u nekim šalama i bilo čemu, i računam da ćemo već kraj februara, početak marta startovati sa tom emisijom. Sad dok ćemo ići, ne znam, ali nadam se da će ovaj put biti treća sreća. Kažem, to smo pokušavali 2008. pa 2012. pa evo da pokušamo i 2015.
Rekli ste da je pre transformacije Radio Požega imao, da kažemo, možda i duplo veći broj radnika nego što je to danas slučaj. Kada govorimo konkretno o transformaciji Radio Požega u javno informativno preduzeće, da li je sa tim smanjenjem brojem radnika ta transformacija za ovaj medij donela nešto dobro ili šta se zapravo dešava tada? Znate kako, mi smo imali na radiju, niko nije otišao, mi smo imali te sticaje okolnosti, prvo imali smo jedan ružan sticaj okolnosti da mi kolega preminuo. Jedan, Vladimir Tešić, pokojni, čuven iz grupe Plavo cveće. Zatim, Dragana koja je radila ovde, je otišla na neki drugi posao, završila međunarodnu školu, Goran Đukić koji je radio tu takođe je otišao. Znači, niko odavde niti je oteran, niti je neki, ljudi su jednostavno našli neke druge poslove u životu i bave se time. Ono što mene lično, da ne kažem žulja, i šta ja već godinama na poziciji na kojoj sam potenciram, to je ne podmlađujemo se. I mislim da je to veliki problem i kažem treći put pokušavam u Tomalinsku redakciju. Mi smo ljudi koji su počeli da rade sa 20 i nešto, sad smo 50 godina. Mislim, blizu 30, sad vreme prolazi jako brzo. Ne podmlađujemo se, mi nemamo ljude od, ne znam, 15 godina koji, što rekao jedan moj prijatelj, ja sam prve korake na radio stanici počeo tako što sam kupao burek. Čovjek koji danas drži dve privatne radio, jednu TV stanicu, nebitno, ovaj, u Srbiji, ovde kaže, moji prvi koraci su bili kupovanje bureka. Ja sam trčao na radio, sam oduđen da vidim kako to izgleda tamo. Toga danas nema. I meni je strašno žao, ako je radio potraja će, bada, ako Bog da, mislim, ne možemo mi sa 70 godina sedeti ovde i kao penzioneri i tamo vući neke reglere i montirati i pjesme informacije. To je ono na čemu ja stalno potenciram na tom podmlađivanju je sad. Čini mi se da danas mladi ljudi jako brzo, da iskoristimo na starinski izraz, izgustiraju stvari. Znači dođu, promovi se, budu, vide, nešto ih malo nažulja, ne svidim se i odeš. Imaju neki drugi posao, neki drugu obavezu. Ja znam da će u nekom narodnom periodu biti prostora i za zapošljavanje takvih ljudi. Dakle, ne mogu sva deca posle četvrte godine otići u Beograd, pa čak i da su sjajni đaci, znate kakva je situacija, održuje se, mora neko se zaposliti ovdje, ali ne zaposliti se, ovaj posao ne možete doći političkom vezom ili ne znam kakvom vezom, ali morate doći da znate da radite. Znate, možda negde možete doći nebitno preko mame, tate ili strice, ovde ne možete, ovde ispadate iz toga. Možete radite 7 dana, 10 dana i onda sami idete odavde. Jer vi da nemate, mislim, onda ne možete sedite čitav dan i da, ne znam, šetate po pijacu i pušite cigaretu. Ovde uvek ima nešto da se radi. Druga stvar, ovo je kreativan posao, a i da kažem pod znacima navoda i zanatski posao koji se uči. Znate, ovde niko nije došao, pa ni kod vas, pa i na televiziji Kragujevac, ili ne znam gde sam pričao, pa je vero, niko nije došao sa, ne znam, iskustvom od 10 godina rada na RTS-u, pa je došao da radi na televiziju ili na radio Požegu. Znači, ovde se ljudi uče. Ja isto pokušavam da pošaljem poruku koliko god mogu mladim ljudima, dođite, zainteresujte se. Biće prostora, leti su godišnji odmori, da se ukaže prilika, nije problem, možemo mi da primimo i na par meseci, bilo preko omladinske zadruge, znači samo ono što je normalno zakonski, ili ako su punoletni, po ugovoru o privremenim i povremenim poslovima. Ja bih stvarno voleo da što pre ovde vidim što više mladih ljudi kako prolaze, trče kroz radio, idu, ali rade nešto. Znači šta je problem? Ja kad razgovaram sa mladim ljudima, oni bi da vode neku emisiju, da rade neku muzičku emisiju, to je u redu, to je super što oni imaju ideje, ali ne može baš tako odmah da se počne. Kažem, to mi je neki cilj koliko god ovaj radio bude trajao. Evo, imat ćemo sad priliku, dobro sam se setio sad u momentu, imat ćemo Mosi ove godine. Ja prosto ne mogu da zamislim, mislim da nema radija i televizije za vreme održavanja Mosi, ili da se zagase, ili ne znam da kupi neko radio ko, ne znam, neće pratiti Mosi. To su 1000 puta se dokazalo da su mediji potrebni. Pogotovo, da kažem, čiji su osnivači lokalne samouprave. Sad sam malo skočio i vratio se na neku drugu temu. Imali ste poplave. Znate, to je praćeno i sa vaše i sa naše strane, zaista. Zaista je praćeno dano, noćno.
Non stop smo imali i štab za vanredne situacije i pokriveno slikama i pokriveno, ljudi zovu na radio iz doma zdravlja, treba im hitno 15 ljudi da iskupi. Ja zovem, ne znam, ove momke iz kancelarije za mlade, oni se njih se skupi 15 za 5 minuta. Znači, postoji preka potreba, postoji za medijima. To, ja sam pričao s nekim ljudima koji se bave i financijama, korist od toga u odnosu na sredstva koja se ulažu je mnogo veća. Sad kažem da ne ispane da ja tu nešto branim ili napadam bilo koga, daleko od toga. Mislim, na kraju krajeva mi se i ne pitamo za to što će se događati, ali kažem, stvarno bi volio da, a verujem da većina građana i zna kolika je potreba u 21. veku za medije. Nećete imati ništa o Požegi ako ne bude bilo radija i televizije. Kako u tom smislu saradnja vašeg radija sa ustanovama, institucijama, ne samo dakle na području naše opštine, već i šire, s obzirom da je radio, da kažemo, velikim delom i informativna stanica? Pa mogu da kažem da je odlična saradnja. Mi posle svih ovih godina, to potrebno možda pravu reč, rutinska saradnja. Mi već sve ljude koji su, da kažem, na nekim pozicijama, od, ne znam, Zavoda za javno zdravlje, od Nacionalne službe za zapošljavanje, da ne govorim lokal ovde Požegu, pričam van Požegu, tu su ljudi koji su stalno tu, koji stalno rado govore za naš radio, skoro da nismo imali slučaj da se nekom, ne kažem da nima, imalo slučaj, imate vi dan danas nekih ljudi ili nekih institucija koje su malo zatvorenije, ali apsolutno, znači, toliko je to razrađeno i toliko je to u nekoj šemi da jednostavno kad god pozovete i predstavite se, kao i vi u ostalom, kad se predstavimo, dobar dan, Radio Požega, apsolutno nikakav problem nema, a mi moramo i želimo tako da radimo. Znate, ako imate, ne znam, neispravnu vodu u Požegi, govorim sve slučajeve koje smo imali tokom 2014. godine, mogu da pričam kome god šta hoću. Može moja baba ili vaša baba da objašnjava komšinici. Ali kad vi dobijete informaciju uživo iz Zavoda za javno zdravlje od direktorke, onda je ta informacija nešto u što ljudi veruju. E, to je princip na kome mi želimo da radimo i na kome radimo. Mogu ja da dobijem od koga god hoću. A kad ja pozovem telefonom i javi se direktorica Zavoda za javno zdravlje, kaže, dobro, ja, voda je bakteriološki ispravna, izvolite, pijte vodu Požegi. Tog momenta prestaju problemi si, prestaju zivkanja telefonima, da li je, da li nije, ma valja da prokuvamo ili ne valja prokuvamo. Ja nemam koga relevantnijeg da zovnem. I tako smo se uvek trudili. Znači, zoveš najrelevantnijeg čovjeka koga možda pozoveš i to je princip rada. Onda tu nema prevare, nema laži, nema nikakvih rekla, kazala, naravno, odmah taj razgovor ide na sajt naš, kog ne može ga svako čuti u tom momentu, klikne pogleda, žena rekla da valja voda, pijemo vodu, nema problema. Eto, to je otprilike neki način na koji pokušavamo u tom informativnom smislu da funkcionišemo. I odlična saradnja na celom regionu, ne samo u Požegi. Kakva je saradnja sa drugim radiostanicama? Znam da ste bili gost mnogih drugih, da su i drugi dolazili kod Jesu. Vas. Pa znate kako? Šta znači ta poznanstva? Mi smo neko ime, naravno, ime se stiče godinama, 19 godina smo sticali to ime i verujte mi, znači, od Kosjerića ili Ivanjice ili nekih, da kažem, manjih stanica od nas, pa da ne znam, studija B ili B92, kad god okrenete i kažete Radio Požega, taj, ovdje nije problem, odmah dobijate koga želite, koga tražite, šta vam treba, da li informacija, da li bilo šta. Mislim da inače je u ovom našem poslu koji obavljamo kolegijalnost onako izražena, jel? Nekada je to bilo pre 15 godina ili 20 kad smo počinjali posao, pa ja imam informaciju, a ne znam, Anđelija je nema, pa to kao, ljudi su vremenom pogotovo radit će da poshvatili da je informacija javno dobra. Mislim, čemu, nije to moja ili vaša informacija? Tako da, mislim da tako ljudi funkcionišu i uopšte cilj je ljudima da što više informacija, da što brži protok informacije bude i dodaju jedni drugima, zašto ne, mislim, ako je nešto u Požegi i vi ste bili verovatno u prilici 1000 puta da vaš snimak pošaljete nekome, mislim, ne mogu svi imati svakoga na terenu, tako da to bi mogo da pohvalim. Mi nešto sad preterano nemamo neku potrebu, sad ne znam da zovemo, ne znam, Kruševac ili Niš ili ne znam koga, šta se tamo događa, ali recimo, ja sam bio u situaciji, baš sam tad radio prvu smenu kad je bio zemljotres u Kraljevu, već sam zaboravio. Ja sam ujutru odmah kako sam došao na posao, pre 7 pozvao kolegu, Zorana Cerovinu, koga znam ovako, ranije sa radio Kraljeva, koji se radio na prijedu stanicu.
On je čovjek 15 minuta pričao odmah u 7 sati ujutro o zemljotresu u Kraljevu. I on je pretpostavljam tog dana ga zvalo vjerovatno još 15 ljudi ili 20 kao što sam ga zvao, ali čovjeku se nije smučilo. Mora da kaže, mislim, ja ne mogu da zovem sad, ne znam koga dobijem informaciju, nego nazovem čovjeka koji je novinar iz Kraljeva i mislim da tu stvarno, pogotovo lokalni mediji, mislim da oni bolje saradnju imaju daleko između sebe nego ovi mediji sa nacionalnom pokrivenošću ili ovi veliki regionalni mediji. E sada jedna od ključnih stvari koja je pred Radio Požegom, dakle taj proces privatizacije za koji kažu treba da se okonča negde polovinom ove 2015. godine, znači bit će privatizacije i stečaje, međutim ceo taj postupak i sve to, kako vi vidite? Ja nisam siguran šta je najnovija, pošto se to više puta menjano, da li je, ako ne bude privatizacija, da li će biti stečaj ili ide po nekom starom sistemu privatizacije, to mi je još nepoznanica. Ja mislim da smo se mi već dotakli te teme, ja svoj stav sam već više puta izneo, on je potpuno, ja mislim da je to katastrofa, da je to pokolj medija, jednostavno, privatizacija medija je pokolj informisanja. Jer jednostavno znam šta su ljudi, ne zbog toga što će neko ko kupi privatnu radio stanicu želeti da pravi to, nego jednostavno novac koji je pokretač cele te priče o privatizaciji, on jednostavno ne može da nosi tu priču, onda ljudi odlaze na neku sasvim drugu varijantu. Znate, nije nekome bitno, iskreno rečeno, ko izlaže u galeriji ili da li ima vakcina za decu. Ako je 150 ili 200 dinara pesma, on radi pesmu. Ja to ne zanima. Zašto bi ga zanimalo da li ima vakcina? Ima vakcine, izvoli plati da ti objavim da li ima vakcina. Imam izložbu, plati da ti objavim izložbu. To vodi stvarno da smo mi malo bogatije društvo i da mi imamo nekih uslova da te radio stanice funkcionišu na neki malo drugačiji način, imalo bi to i tekako smisla ta privatizacija. Ali u ovom momentu sa ovim sredstvima koje ja sam uzeo, sa ovim tržištem koje lokalne radio stanice ima, mi više nemamo tržište. A sad ću vam kažem zašto. Mi smo imali recimo konkretno na radiju, ne znam, da sad, ajde neću da imenujem, nebitno, recimo tri velike firme s kojima smo imali recimo 100.000 dinara, 150.000 dinara godišnje reklama. Prošle godine u ovo doba su se javili uredno i uljudno njihovi šefovi marketing službi i rekli su ne prekidamo. Kažem nešto nije u redu, kažem ne, što se vas tiče sve u redu. Ali naša odluka je da sada reklamiramo se samo na nacionalnim medijima. Znači neko je seo, sabro, oduzeo, pomnožio, podelio, video da je šta, ha, nećemo. Idemo na toliko i toliko na, ne znam, RTS, toliko na Pink, toliko na ovoga, evo ga, medije lokalne. I to naše tržište je sve manje, sve manje, sve manje. Tako da ja, što se tiče te strane, iskreno to, ali najiskrenije to doživljavam kao potpuno uništenje i tvrdim, znači odgovorno tvrdim, i ne što ja tvrdim, što sam ja pametan, pa tvrdim, nego što sam razgovarao sa mnogo ozbiljnim ljudima koji se bave istraživanjem medija, znači mediji ne mogu da posluju. Vi možete na prste prebrojite medije na Balkanu koji je profitabilno, ma koliko vama izgledali neki mediji da su profitabilni, ne, tu profita nema. Šta stoji iza toga, to je druga stvar. Svi su u velikim problemima, da li finansijskim, da li političkim, da li ovakvim, onakvim, pa moraju nešto da rade ili ne moraju, to je već, to oni znaju najbolje. Jedini način je da mediji funkcionišu kao i kultura. Da funkcionišu uz pomoć. Znači, lokalne uz pomoć opštine, regionalne uz pomoć regiona. RTS je vraćen na budžet. Zašto? Mislim, to su neka pitanja, da ne govorim sad i ne ulazim u dalju priču. Znači, ne može, mediji lokalni ne može da radi na ovaj način. Kao javni servis građana te i te opštine ne može da radi kao privatni i da zaradite pare. Znači, i to je prosto. I onda se ljudi tu batrgaju neko vreme i zagase i jednom kad zagasite, to se više ne otvara nikada. Da li sada i u takvoj situaciji uopšte mogu da se prave nekakvi planovi i kakvi su vaši za 2015. godinu, izuzimajući ovu priču o mladinskom radiju i da kažem animiranje mladih ljudi da vam se priključe? Ja sam isto to pitao predsednika i zamenika predsednika uopšte, oni su mi, ja se oduševio njihovim, kad su mi rekli vi pravite plan za godinu dana.
da će toga biti ili neće, mi o tome ne možemo ni da odlučujemo, ni da sanjamo, ni da, tako je bilo već više puta. Znači, mi smo plan rada koji je usvojen napravili za 2015. Šta ćemo da radimo sad, planiramo i početak marta, znači i tu omladinsku redakciju doživimo ponovo emisije, program funkcioniše najnormalnije, lago bi kad bi rekao da i ljudima, to mi je malo balast nad glavom, da li će neko u junu ili septembru ostati bez posla ili neće ostati bez posla, da će vas neko kupiti ili ko zna ko će vas kupiti i šta će sa vama raditi. Ali ima možda zainteresovanih, jel se priča nešto? Ja pismo zainteresovanosti je poslao jedan kolega iz Šapca, ali kažem, to je pismo zainteresovanosti koje ne obavezuje ničim nikoga. Mislim da je generalno, kažem, naravno, svak svoju muku muče. Neće jako biti interesantna priča sad, samo sve taj moment. Kulića kupi Studio B i sa kojim para. To pomno onako pratim i tako me ti mediji interesuju, koji imaju par stotina zaposlenih i kako će grad Beograd u tom momentu da funkcioniš sa privatnim medijima. Studio B je, imamo inače ok saradnju sa Studiom B i to je i televizija i radio koju ja lično volim od detinjstva i uvažavam. I to će mi bude mnogo interesantna priča kako će da se Beograđani snađu u celoj toj priči i ko će sa kakvim budžetima i dakle će da finansiraju plate i tako dalje. Ali kažem, čisto pravim paralelu, verovatno oni toliko imaju zaposlenih i vrede koliko su puta i veći od Požege. Za nas, kažem, ja nisam neko koje, ne znam, ali sam nekih 20 godina na medijima i razne sam pozicije prošao, gotovo da nema posla koji nisam radio na radiju. Svi smo mi to sabirali, množili, delili i što je najgore, imamo iskustva iz 2008. Ja prosto ne mogu da verujem da tako iskustvo od pre 6-7 godina nije... Mislim, najlakše je obrazložiti nešto, to je zahtev Evropske unije. I vi ste se od tog momenta oprali od cele dalje priče. To je zahtev Evropska unija i šta ja sada radim? Pri tome mi, znate, nekad izjave da zahtev Evropska unija, ali znate, nismo mi Evropska unija, a onda jesmo, čas jesmo, ali, kažem, to već ulazi u sferu politike, ja ne bi time da se bavim, samo bi da kažem da potpuno će se sigurno, znači ako bude privatizacija medija od strane, da kažem, nekih ljudi, pogotovo koji nisu iz Požege, da to više neće biti sigurno, to ta radio Požega trajaće neko vreme i ugasit će se i neće nikad više otvoriti. To je moje mišljenje. Evo, 7. februara bliži se, dakle, 19. rođendan Radio Požege. Da li u tom smislu negde ovaj naš razgovor možemo sa malo optimizma da završimo sa nekom vašom porukom slušalcima vašeg radija, gledalcima naše televizije? Što se tiče radija, ja sam uvek optimista i ja mislim da će ovaj radio na neki način opstoji u nekim težim vremenima i pod većim pritiscima i mislim, nemamo mi sad nikakav pritisak gdje ostrade opšte i gdje ostrade države, kažem, stoji nam ta privatizacija stalo već 6 godina nad glavom i onda čovjek dođe u momentu da kaže, daj, mislim, gasi ili kupi, nemoj više maltretirati i sebe i okolinu i ljude koji tu rade, dovedite kojima pare ne kupi. Ja sam siguran da će radio, mislim, to je moja želja sad. Ja bih volio da to opstane i kažem, osnovni bi mi cilj bio ako opstane uopšte Radio Požega u nekom ovakvom formatu sa ovih 6 zaposlenih ljudi. Jedna želja bi mi i cilj bio u narednom periodu, bar narednih 2 godine, da se što više podmladi radi. Da mnogo mladih ljudi dolazi ovdje da provodi vreme, da se zaposli ovdje, da radi. Valjda će odmrznuti i to zabrane zapošljavanja, pošto mi imamo 2 radna mesta po sistematizaciji više nego što nas ima zaposlenih. 6 ljudi, realno ovde 10 ljudi može da radi sa naravno malo dužim programom od 7 do 22 uveče, recimo u 3 smene, to bi bilo onako pravo kao što je nekada u neka vremena bilo, sad naravno sa novom tehnikom i sa novim mlađim kvalitetnim ljudima. Ja se nadam da će da bude dobro, ali nadam se, nažalost, ovaj put malo stvari zavisi od nas. Koristim ovu priliku da u ime svojih kolega i svoje lično čestitam vam 19. rođendan, da vam se ispune vaše želje i zamisli, da li rođendanski ili ove druge, da, kako god, i da se i u narednom periodu naravno slušamo.
Hvala, Anđeo. Ja ću samo za kraj da kažem, naravno, da je odličan saradnja sa svim, pogotovo sa opštinom i sa svim javnim preduzećima u Požegi okolini, i da posebno pohvalim da je se, da kažem, u nekih posljednjih možda godina i malo i popravila i saradnja između radija i televizije, mada je uvek bila dobra.